Viktore, zbog čega ti voliš školicu fudbala i zbog čega fudbal voliš? Zbog dece. Zbog dece, zbog drugara? A zašto? Zato pa damo goli i imamo brojeva. Dajete golove i... I punemo brojeva da pobedimo. Da li bi ti hteo da budeš fudbaler kasnije? Da. Jer ti se dopada ova školica fudbala? Da. A zašto najviše? Aleksandre, zašto ti voliš školu fudbala i fudbal? Zato što u moj treći godini sam zainteresovan za fudbal, da sam došao. Jel ti se dopada ovde? Da. A šta ti se najviše dopada? Utakmice. Tako. Da li igraš fudbal kući sa drugarima? Da. Hoćeš sutra kad porasteš da budeš fudbaler? Da. A kaži mi, ti si treća godina zaredom u školi fudbala. Šta si najviše naučio? Pa nešto tako da radim, da prebacujem s petoj takve stvari. Da dribluješ? Da.